Pozdrav vama, vašim gledalcima, naravno i gospodinu Medoviću. Pa šta reći o gospođi Medenici i o porodici Medenica, što već nije rečeno proteklih dana i nedelja. Ono što mene mnogo više brine od gospođe Medenice jeste činjenica da više niko ne spominje Petra Lazovića. Prošlo je mjesec dana od izlaska onih famoznih poruka sa Sky aplikacije i Petar Lazović i dalje nije saslušan u policiji. To je nešto što je nedopustivo i nešto što pokazuje da Dritan Abazović očigledno nema ni petlje, ni hrabrosti da uđe u koštac u borbu sa organizovanim kriminalom i korupcijom, na čijem je čelu očigledno, bez ikakve dileme, Zoran Lazović zajedno sa svojim šefom Milom Đukanovićem. Pa upravo je gospodin Medović i rekao zbog čega nema ko da sasluša Lazovića. Ja sam se uključio malo kasnije, nisam ispratio, ali gospodin Medović kao neko ko godinama ima prave informacije i neko ko je itekako uključen u sva ta dešavanja, sasvim sigurno da zna bolje nego mi koji smo mlađi, jer gospodin Lazović se nije pojavio prošle godine, on se pojavio prije 10, 15, 20 godina i gospodin Medović o tome zna mnogo više nego ja, ali ono što sa čime se potpuno slažem jeste da nema sreće sa ovakvom konstelacijom političkih odnosa, sa manjinskom vladom koja je stvorena na temelju laži, kriminala i političke korupcije, i jedini način da se izborimo sa tim jeste da se ide na nove izbore, naročito ove u Podgorici, kada ćemo im pokazati da su ipak manjine u Crnoj Gori.